Dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Za treće doba. Ja sam Radmila Urošević, autor i voditelj. U modernom društvu materijalne stvari, novac pre svega, se visoko ranguju. U poslednje vreme često govorimo i o vremenu kao dragocenosti zbog toga što ga je sve manje, a onda i slobodnog vremena. Šta to jeste slobodno vreme, a šta nije, koliko je ono važno i zašto je važno u životu svih nas tokom celog života, razgovaramo danas sa Katarinom Jovčić, psihoterapeutom. Katarina, dobar dan i hvala što ste došli. Dobar dan, Rado. Bolje vas našli. Ljudi često ne prave razliku između slobodnog vremena i onog vremena kada dođu s posla kući. Šta u stvari jeste slobodno vreme, a šta nije? Za početak bih rekla da je slobodno vreme nešto čega danas imamo sve manje, rekla bih. A sa druge strane, rekla bih također da to slobodno vreme koje nam stoji na raspolaganju, koje je zapravo vreme koje imamo za sebe, nešto što mi se čini da možda nekada na neadekvatan način koristimo. Veći deo našeg slobodnog vremena je u nekom, da kažem, periodu života dok smo mladi, dok učimo, dok možda studiramo i u onim kasnijim danima, penzionerskim danima. U nekom srednjem dobu čini mi se da slobodnog vremena zapravo imamo manje i to vreme koje imamo možda na adekvatniji način i malo bolje organizujemo. Ali pre svega to je vreme koje imamo za sebe, za neke stvari u kojima mi uživamo, koje nas energizuju, koje nama pomažu da se osjećamo bolje. To je ono vreme u kojem možemo da radimo različite vrste aktivnosti koje su zapravo aktivnosti za nas i za našu dušu. Zbog čega ljudi često zaboravljaju ili ne znaju ili zapostavljaju slobodno vreme i odlažu njegovo tako kreativno i na pravi način određeno korišćenje? Misli, ima vremena dok završim ovaj posao, dok uradim onu obavezu. Zašto ulećemo u tu zamku? Čini mi se da su razlozi zašto ulećemo u tu zamku zapravo različiti. Možda ni ne znamo, možda nismo ni učeni kako da brinemo o sebi, kako da zadovoljimo sebe, da su naše potrebe zapravo važne. Možda su nas učili da su važnije potrebe nekog drugog i onda stalno imamo tendenciju da udovoljavamo, gledamo šta drugima treba, da im se nađemo na usluzi i tako dalje. A zapravo nestanimo i ne zapitamo se šta bismo mi želeli za sebe u jednom danu ili u jednoj nedelji ili u mesecu i kako da zapravo organizujemo to vreme koje nam je potrebno da bismo se možda i odmorili, energizovali, šta god. S jedne strane, možda zato što smo tako učeni, možda zato što nemamo informaciju, možda zato što živimo, čini mi se, u okruženju koje i zna da nekako vuče energiju u nekom tom pravcu pasivnosti, odnosno neaktivnosti, možda i zbog sadržaja koji su nam dostupni. Ako, recimo, pogledamo sadržaje koji se nude na televiziji, šta možemo da kažemo, kako provodi jedan prosečni penzioner vreme. Najčešće tako što gleda televiziju, a na televiziji najviše imamo nekog sadržaja koji ne podstiče kreativnost, koji ne podstiče nekako, da kažem, razmišljanje i ne poziva osobu da preuzme odgovornost i postane aktivnija, nego je vodi u nešto što bi ja recimo nazvala neku trač partiju, neko lagano gubljenje vremena, razmišljanje o likovima u reality show programima i tako dalje. I to je u stvari najlakše, jer tu ne moramo ništa da se trudimo. Ako imamo taj pošten, zahtjevan odnos prema sebi, onda je to neka aktivnost koja traži napor i koja traži ili da učimo ili da nešto drugo radimo. Jeste. Svakako je neophodno ulaganje napora. Ali to ulaganje napora ne bi bio besmislen napor, jer bismo kroz taj napor uspeli da uradimo nešto od čega zaista možemo da se osjećamo dobro. Nešto što bi za nas značilo promenu ili podizanje svesti ili energije, šta god, i to je nešto što bi nas unutrašnje, da kažem, nahranilo. Kada to ne radimo i kada se pustimo samo u nekakav proces pasivnog posmatrača ili konzumenta nekakvih sadržaja koje možda mi ni ne biramo, ali su nam eto tako dostupni, onda zapravo ne vodimo ni računa o tome šta unosimo. Šta je ono čime se
hranimo, koja je to vrsta sadržaja i onda se često osjećamo tužno, depresivno, a da uopšte nismo ni svesni odakle nam zapravo takva stanja. A takva stanja su zapravo od onoga što smo pokupili, a nismo ni birali. Da li mislite da kulturološki, kada neko mnogo radi, onda ta osoba zaslužuje poštovanje i uvažavanje, a kada neko se bavi sobom, onda mislimo da je egoista, da je možda sebičan, da to nije u redu? Kulturološki da, ima toga dosta nekako u našem društvu. Izraženo je i nekako kroz vaspitanje i naših roditelja i njih od strane njihovih roditelja, zapravo nekako uvijek trebamo nešto da radimo, negdje trebamo da budemo produktivni, nešto treba da dajemo. I to je ono što je bilo u društvu vrednovano. I kada neko radi nešto korisno, on dobije, da kažem, neki vid nagrade, može biti samo psihološka nagrada u vidu toga da mu neko kaže bravo, ali kada se neko bavi sobom i pospešuje svoje neke unutrašnje kvalitete, to nije bilo nešto što je suštinski potkrepljivano, što je nagrađivano. U tom smislu potuda ni nemamo naviku da na taj način brinemo o sebi. Kada je reč o deci i mladima, to su one razne sekcije koje nude škole, koje nudi neki privatni sektor, gde mogu da se uče jezici, da se bave sportom, da sviraju instrumente ili razvijaju neke talente. I tu je nekako situacija, ja čini mi se, jednostavnija. Jeste. Nego kod drugih starijih generacija. Jeste. Što se tiče dece, ono što ja primećam u poslije vreme jesu upravo ti trendovi i nastojanja raznih institucija da obezbede nekakve sadržaje gde će deca moći da na kvalitetan način koriste svoje slobodno vreme, ali da slažem se u potpunosti kod starijih generacija, evo polazim i od svojih roditelja, oni su sada penzioneri, ima, ali ne u dovoljnoj meri, sadržaja koji stoje u ponudi kako bi ljudi koji su u penziji, koji imaju dosta slobodnog vremena, mogli zapravo to vreme da kvalitetno koriste. Zaposlene i srednje generacije nekako imaju opravdanje, mada nema opravdanja da se čovek u slobodno vreme ne bavi onim što želi baš da radi, ali starije generacije imaju taj neki isključivo pasivan odnos i nisu zahtevni u odnosu na sebe. Često je izgovor novac, da nemaju novca. Da li mislite da je to tačno ili postoje sadržaji koji kada bi se koristili dovoljno bi unapredili bi svoj život? Slažem se. Novac jeste važan faktor, ali ne može da posluži kao opravdanje. Ja se potpuno slažem da je više novca, da su bolji materijalni uslovi u kojima danas ljudi uopšte žive, a posebno stara lica, da bi možda bio i veći procenat onih koji se na adekvatan način bave sobom. Ali sa druge strane, mislim da ovaj grad, ako pričamo o Beogradu, ipak nudi neke sadržaje koji su besplatni, koji su dostupni i do kojih nije teško doći. Čak je lako doći i lako je nekako priključiti se u različite sekcije ili organizacije koje nude prostor za različite aktivnosti baš te, da kažem, generacije ljudi trećeg doba. Pa recimo biblioteke koje daju besplatne članske karte i čitanje knjiga je jako važno i tokom celog života. Jeste, i pored toga ja sam čula da i pored čitanja knjiga postoje mesta gde oni mogu da slikaju, gde mogu da se okupljaju, druže, imaju nekakve plesne aktivnosti. To je nekako važno i za njih, vitalno za njihovo telesno zdravlje, a u zdravom telu zdrav duh. Koliko stepen obrazovanja utiče na kvalitet slobodnog vremena ili je to neka životna filozofija koju može da ima i pekar, i lekar, i apotekar, i bez obzira na zanimanje? Može da ima i pekar, i lekar, i apotekar, znači bez obzira na zanimanje, pitanje je samo svesti. Znači nije pitanje toga koliko smo obrazovani, obrazovan čovek jeste svesniji i samim tim može predoći do takvih, da kažem, uvida i iskoristiti ih, ali to nije ograničeno samo na obrazovanje i na obrazovane ljude. Dakle, svaka osoba ima kapacitet da razmisli, donese odluku o načinu na koji koristi svoje slobodno vreme. Kad dođu kod vas u savjetovalište pojedinci ili partneri, porodice koji imaju problem
lični problem, koji su usamljeni, šta im kažete? Šta može da bude put u lečenje usamljenosti, depresije? Koje su to aktivnosti, a da mogu sami da utiču na njih? Sad, to je kompleksno pitanje, jer su to različiti faktori koji zapravo utiču na povlačenje ili na neka depresivna stanja, ali svakako poziv bi bio ulaganje napora kroz podršku i praćenje da se iz tog stanja izađe. Potrebno je nekako, najveći deo energije je zapravo potreban za taj prvi korak. Da nešto sami preduzmemo, da u nekom pravcu krenemo, a posle prema zakonu fizike, nisam baš vična sa tim zakonima, ali posle kad telo dobije ubrzovanje, jeste ono nekako samo dalje proizvodi tu energiju i onda to ide mnogo lakše. Tako da, zapravo najteža stvar jeste ta da osoba nađe unutrašnju motivaciju, tu snagu i da sebe pokrene u nekom pravcu. Tako da, da, ja sa ljudima koji dođu kod mene radim upravo na podizanju motivacije, istraživanju unutrašnjih kapaciteta i snaga da se napravi i načini nekakav korak ka aktivnostima i ka budućnosti koja zapravo znači brigu o sebi, negu sebe, što je i dalje preventivno, deluje na sprečavanje depresivnih stanja, raspoloženja, povlačenja itd. Kada govorimo o trećoj, starijoj generaciji, za koju je specifično i usamljenost i depresija, šta bi mogli da njima savjetujemo kao način te aktivacije i tog prvog koraka koji ste pomenuli? Na koji način oni mogu uz podršku ili bez podrške, dobro je kada ima svoje porodice, da se okrenu nekim oblastima za koje misle da nemaju talenta ili da možda imaju, kako da budu radoznali, kako da krenu u tu neku promenu i svog života i tog slobodnog vremena koje oni ne koriste kako treba. Čini mi se da bi možda prvi korak bio povezivanje, da se povežu sa drugim ljudima, sa ljudima iz njihovog okruženja, sa ljudima za koje znaju, imaju informaciju da su uključeni u neke aktivnosti. Znači, povezivanje. Da oni učine korak ka nekome i da vide šta će im život doneti. Da izađu iz kuća svojih. Tako je, da izađu, da pronađu, da kontaktiraju. To može se uraditi na različite načine. Sad specifično svakome u skladu sa nekim svojim, da kažem, mogućnostima, ali da. Da se povežu sa drugima. Mislim da ljudi danas nisu na pravi način, u pravoj meri povezani i da to jeste razlog zbog kojeg se osjećaju najčešće depresivno. Da li mediji prave napori, da li daju doprinos da se afirmišu pojedinci koji su napravili te promene i pokazali i dokazali da su one moguće, pa su u nekoj šestoj, sedmoj deceniji ili čak i kasnije otvorili neko potpuno novo polje za svoje interesovanje i za svoje veštine? Da li mediji potpomažu? Pa na neki način da. Ne bih mogla da kažem da je to dovoljno, ali ja koliko uspem da ispratim, povremeno vidim neku reportažu ili neki snimak, recimo o osobi, o čoveku koji ima 70 godina i pobedio je u atletici, u nekom trčanju, nečim se, ili recimo osobe trećeg doba voze bicikle, takmiče se na tim raznim takmičenjima, manifestacijama. Sad ja tačno ne znam ni kada se to organizuje, ni ko to organizuje, ali u prolazu vidim da postoje pozitivni primeri starijih ljudi koji su u dobroj kondiciji, koji brinu o sebi, bave se sobom i koji su uključeni u različite društvene aktivnosti. Tako da, sa jedne strane da, sa druge strane možda bi bilo dobro da takvih sadržaja imamo više kako bi populacija uopšte starih češće bila upoznata sa mogućnostima i sa opcijama koje stoje na raspolaganju. Dakle, dobijala informacije o tome šta sve postoji, koje su to aktivnosti i načini na koji oni mogu da se priključe nekim, da kažem, organizacijama ili grupama ili aktivnostima. I kako možemo još da osnažimo naše seniore da kreiraju svoje slobodno vreme i da pronađu po svojoj meri neki sadržaj? Koja vrsta podrške bi bila ključna za njih? Koja vrsta podrške? Pozivanje.
stalno apelovanje, pozivanje, davanje informacija. Koliko je porodica tu važna? Koliko ta neka vršnjačka solidarnost? Da, porodica je jako važna. Važna je vršnjačka solidarnost, ali i porodica je važna. Znači, važno je da članovi porodice budu ti koji će možda primetiti, dijagnostikovati da nešto nedostaje, dati informaciju i možda nekako zajedno sa tom osobom biti ta pokretačka energija i uputiti roditelja ili, ne znam, tetku, koga već imaju kao člana porodice, u neku aktivnost. Znači, dati informaciju, obezbediti možda prevoz do tamo, neka vrsta tehničke podrške ili materijalne podrške, ako, recimo, danas stari nisu u stanju da od svojih penzija to sebi omoguće, da im prosto to članovi porodice se organizuju oko toga i budu potpora u tom smislu. I to nikad nije neka velika cifra i nije skupo da ne bi bilo dostižno. Tako i da bi ostalo prepreka do kraja. Tako je. Mislim da je to čest izgovor. Da to ne u svim situacijama, ne u svakom slučaju, ali mislim da to često koristimo kao izgovor da nešto ne uradimo. Onog trenutka kada mi poželimo i donesemo odluku da nešto uradimo, ja zaista verujem u to da se onda i univerzum pobrine da do toga dođemo, ali je inicijalno neophodno da krene od nas. Šta mislite, koliko su u tim odlukama zahvalnije žene u odnosu na muškarce, prijemčivije, koliko su one otvorenijeg duha da nešto urade sa sobom, za sebe? Da, može zvučati kao generalizacija, ali negde mislim da da. Žene radije se upuštaju, da kažem, u nekakve vrste aktivnosti koje su organizovane i tu negde pronalaze neko svoje mesto i neko svoje zadovoljstvo. A i nekako u ženskoj prirodi da se, da kažem, lakše povezuju i komuniciraju međusobno. Ne bih mogla da odvojim, ali čini mi se da žene pre biraju da se bave nekim aktivnostima, dok više nekako kod muškaraca je to svedeno možda na neko vršnječko druženje u mestu u kojem žive sa nekim komšijama, da su te neke, da kažem, razmene nešto što je standardnije. Šta bi mogli reći sad u ovim predprazničnim danima? Možda je to prilika da pokušamo nešto da se setimo nekih svojih izgubljenih snova iz mladosti, neostvarenih snova, da pokušamo, da im se vratimo i da nekih od tih snova realizujemo. Da, to ne bi bio loš savjet. Zapravo da se zamisle šta je ono što su u životu jako želeli da urade, a nisu uradili. Bez obzira na razloge, na prepreke. Bez obzira na razloge, na prepreke. Meni je tu nekako, kad razmišljam o tome, razmišljam o svojoj majci, koja je u životu želela da nauči da pleši i da slika. I konačno, doduše, još dok je radila, pre par godina krenula je na ples, sad s obzirom da je u penziji, njena nova aktivnost će biti slikanje. Tako da, nekako, meni je to sjajno i ja joj zaista nekako pružam podršku u tom smislu, jer pre svega ima svest o tome šta je želela da uradi, a sticam okolnosti, vremena, obaveza. Upravo to. Nije stigla, jer je gajila mene, sestru, podizla, kako to već ide u životu, ali je donela odluku i preuzela konkretne aktivnosti na tom putu da obezbedi sebi, da nauči uživo u onome što je od uvek želela, a nije imala vremena ranije za to. Tako da bi to negde bio moj poziv svim ljudima, da se vrate, razmisle šta su želeli, propustili, možda nekad nije bilo uslova i da li sada postoje uslovi, a verujem da postoje i verujem da postoji pre svega vreme za to, to slobodno vreme i da ga iskoriste na adekvatan način, jer to je ono što mogu. Verujem da su nas čuli gledaoci i da će bar nešto od svega toga poslušati. Iskreno se nadam. Katarina, hvala na razgovoru i sve najbolje u Novoj godini. Hvala vama takođe. Poštovane gledaoci, čuli ste, slobodno vreme tokom celog života je veoma važno i treba ga negovati i ulagati u njega. Kad odemo u penziju, najčešća greška je što mislimo da je penzija vreme čekanja, dosade i nedešavanja. Naravno da nije tako. Setite se šta ste nekada želeli, a niste stigli ili niste mogli da uradite. I neka vaše slobodno vreme bude vreme onoga što želite da uradite za sebe.
Hvala vam na pažnji i do gledanja.